čeka nas jedna jako teška utakmica sa protivnikom koji je u vrhu KLS-a, koji igra jednu tešku utakmicu u oba dva ligi. Mi se intenzivno spremamo za dinamiku kao i za sve ostale, možda malo više za dinamiku, zato što ipak imamo respekt prema ekipi koja je na prvom mestu. Na nama je da izađemo u 8 i se pokažemo što bolje na svetlu, pogotovo zato što je ovo utakmica humanog karaktera isto za malog Stefana i iz tog razloga zovem publika da dođe u što većem broju. Očekuje nas utakmica protiv sigurno jedna od najkvalitetnijih ekipa u ligi, ekipe koja je praktično duplirana na svim pozicijama. U poslednje vreme su mi se pridružili Aleksandar Todorović i Andreja Stevanović, koji su sigurno i ovako snažnu ekipu još pojačali i daju jednu energiju, jednu snagu ovom timu. Ja se nadam dobro igre moje ekipe. Ovo će biti zaista jedan veliki ispit za sve nas, da vidimo koliko možemo i koliko smo spremni da odigramo i da se nosimo sa ovakvom kvalitetnom ekipom. Iskoristio bih priliku da pozovem sve gledalce da dođu što većem broju, da će ova utakmica biti humanitarnog karaktera, koji ćemo skupiti sredstva za malog Stefana, da mu pomognemo u daljem lečenju.